Pa dobro, ja sam se dogovorio sa trenerom da dođem da trenem ova 2 dana. Danas popodne će da dođe i rukovodstvo pa ću da sednemo da vidimo kako stvari stoje i tek posle ćemo da se dogovaramo i tako dalje. Pa teško kažem procentualno. Ma ja u glavi još nisam nikad ni otišao Zvezde, tako da ne znam šta se to desilo meni. Ja sam non stop pratio i vesti ovo što ranije nikad nisam, tako da ja sam s glavom još uvijek bio u Zvezdi, vidjet ćemo šta će se desiti danas popodne i onda će već znati kako da. Pa slažem se, da, nisam neophodan, naravno. Ja mislim da ni jedan igrač pojedinačno nije neophodan, svakog može se namesti. Zvezda je velik klub, ima dobar kadar, sad se još, možda će da se još malo proširi pa će biti veća konkurencija. Da, to je prvo, baš je lepo ovako da imaš osjećaj da te ljude žele da te poštuje i naravno tad možeš još da više daš i vratiš, tako da što se toga tiče to je samo plus. Ne bi stvarno ništa na to, ne znam šta da vam kažem. Vidjet ćemo prvo da sednem s njima pa da vidim kako ćemo da rešimo sve stvari i onda ćemo da vidimo dalje. Naravno pa bile su ponude, ali za neke malo bolje uslove srce mi ne da idem iz Zvezde, tako da vidjet ćemo ako bude šta bude.